da kažem da, evo sada kad smo pravili izveštaje, Centru za socijalni rad je smanjen broj korisnika novčane socijalne pomoći. Mi sada imamo 750 porodica koje primaju novčanu socijalnu pomoć i taj broj, kažem, drastično smanjen u odnosu na period ranije. Razloge koje možemo da navedimo, znači za smanjenje uopšte broja korisnika novčane socijalne pomoći su veoma jasni. Prosto negde stalno podstičemo priču potrebe zapošljavanja korisnika novčane socijalne pomoći. Ne može jedan korisnik, odnosno jedna porodica da bude decenijski korisnik socijalne pomoći, već je jako bitno, znači, da se radno aktiviraju radno sposobni korisnici. To će da bude, znači, ona proaktivna politika prema radnom angažovanju, na koju ćemo da insistiramo u toku narednog perioda.